deru pederu jer nisi prošlo datum. I ko baje nisi jeo, a hteo si. A u stvari nisi hteo. U stvari prošlo ti je želja što si kupio ko baje ako ne jedeš. Ne mogu da verujem svojim očkima. Ode, ode, zeka peka. Šta je bre ovo? Šta je? Nije ti lako. Ali, ali... Hoće dečko na slobodu, pas, ali ne može. Vezan je. E, to je nepravda. To je ljudska nepravda. To je, ljudi ne vole životinje, nego ih vezuju. Kao da su kutije. Viš? Evo, digo nogu, dečko, pas i gazda, šta? Šta njega briga? On je ga kupio, on može da napravi sapun od njega.